Christopher Hill biće novi ambasador Sjedinjenih Država u Srbiji, to prenose medije. Američka ambasada tu vest nije ni potvrdila, ali je nije ni demantovala. Hill važi za dobrog poznavaoca Balkana, ali i za čoveka koji se zalagao za bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. I kakav signal njegovim imenovanjem Vašington šalje Beogradu? Ko je Hill? Kakve je poteze povlačio tokom rata u južnoj srpskoj pokrajini? To zna Nikola Šajinović, bivši premijer Srbije i potpredsednik vlade Savezne Republike Jugoslavije. Ja mu želim dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Mi ga se sećamo. Tako je. Ne zaboravljamo tako brzo te 99. i to da je bio tu prisutan. Doduše iz Makedonije, ali se mešao u dešavanje na Kosovu. I ko je Hill? Christopher Hill je, kako se to kaže, karijerni diplomata. Znači, i dominantno iz ovog regiona. On je bio ovde u Beogradu kao niži službenik ambasade, kao mlađi službenik ambasade. Čak i njegov brat je jedno vreme ovde bio. Onda je bio u Tirani ambasador. Bio u Makedoniji. Bio u toku pripreme Dejtona celi godinu dana i u samom Dejtonu. Bio je, znači, angažovan na sprovođenju Dejtona transformaciji, posleratnoj transformaciji Bosne i Hercegovine. I onda se uključio i u kosovsku krizu, u Rambuje. Čitavo vreme bio ovde. Kasnije smo mi, naravno, njega izgubili iz vida, ali on je kasnije imao dalje napredovanje u okviru State Departmenta i bio je jedno vreme američki zaslanik za Severnu Koreju. I vodio je pregovore koji su Amerikanci vodili sa Severnom Korejom. Znači, radi se o čoveku koji je posle ovih naših kriza napredovao. Pa ali ti razgovori sa Korejom se nisu baš nešto slavno završili. Pa nisu se završili, to je globalni odnos, ali govorimo o njemu. Znači, čim je na tako veliki zadatak poslat, to znači da je... Znači, važna osoba u američkoj administraciji. Znate, u diplomatiji se ljudi specijalizuju. Tako da je on očigledno napredao u smislu pregovarača, direktnog nosioca politike u konfliktnoj situaciji. Tako da to što on ovde dolazi, ja tumačim da ovde očigledno administracija misli... E to mi reci, jer ga vi i tekako poznajete. Da, da, da. Iz tih godina i šta nam se šalje? Ako on zameni Godfrija, kakva bi to bila poruka Vašingtona Beograd? Znači, on će, pored svoje ambasadorske uloge, ovde doneti i poziciju direktnog pregovarača koji će sad biti u Beogradu. Znači, naravno, uvek će biti neki Palmer ili ovaj viši, ali on će očigledno ovde, pored samo ambasadorske dužnosti, imati i taj zadatak. I ja mislim da to odražava nameru administracije da se ovde uđe u konkretnije, ubrzanije pregovore. Jer je očigledno se ceni da je dosadašnji tok prespor i da ne daje rezultat. I to američko uključivanje demonstrira i time što ovde dolazi Christopher Hill, pogotovo što Godfriju nije istekao mandat. Aha. To je znači jedna diplomatska intervencija, šalje se čovek koji... Šalje se neko mnogo iskusniji, hoćete da kažete. Mnogo iskusniji koji će biti... Ili bolji poznavalac. Znači, on će biti deo nekog tima koga mi ne vidimo sada. Taj tim će ovde biti prisutan fizički ili sa rastojanja, a Hill će biti njegov ovde glasnogovornik i on će raditi operativno, očigledno, ja mislim da će to biti pokušaj administracije da se dođe do nekog predloga rešenja. Jer očigledno sadašnja teza da će se sve rešiti kad Srbija prizna Kosovo, i da Srbija mora da prizna Kosovo, to je teza koja je stara još iz Miloševićevog vremena, isto su to i od njega tražili, pa evo došli smo do danas, ta teza nije ništa rešila. Naprotiv, kriza se produžava i s ovim događajima koji su posljednjih dana bili, pokazuje se da mi u stvari nosimo, kako narod kaže, varnicu preko suve slame. Znači, začas možda se desi ozbiljan požar. E sad, gospodin Šajinoviću, kad ste rekli da se on šalje da bi malo ubrzao to, da li će on zaista i koliko će uspeti? Evo, mi se sećamo, i to je bilo u najskorijoj prošlosti, da i nekako smo se svi ponadali da se ubacilo u veći stepen brzine kad je došao Grenell i da se tu nama, bar
običnim posmatračima ovde iz Beograda, stanovnicima Srbije, se činilo da se nešto desilo, da se nešto zakotrljalo. Ja. E, da li možemo sad to od Hila da očekujemo, zapravo da li može Hil to da očekuje da će uraditi ovo? Znači, liči na to, jer je Grenell bio specijalni izaslanik koji je počeo da radi nešto praktično. Dogurao je do Vašingtonskog sporazuma sa daljim ambicijama, međutim, pao je mandat Trumpu, pa ispao Grenell, ali ja ne mislim tehnički isto, ali u principu isto sad misli i Bidenova administracija sa Kristofom. Je li Hil novi Grenell? Sad, znate, ne bih tako jednostavno uporedio, ali on jeste specijalista. Grenell nije imao takav background iza sebe kao što ima Hill. Pa, to hoću da vas pitam. Je li on je Grenell je i mlađi i ono što ja znam sa mnogo manje iskustva. Vi ste upravo rekli da se on izveštio za pregovarača. Znači, ovde smo dobili Kristofera Hilla i ja ne bih, ovo bih važno naglasio, da sad, kad on dođe u Beograd i kad naše vlasti razgovaraju sa njim, biće, ako će nešto biti lakše, biće utoliko što nećemo morati da polazimo od toga da mu objašnjavamo pa da ga pitamo da li znate, nego ćemo moći odmah da mu kažemo kao što znate. Da. To je vrlo važno u diplomatskom odnosu, jer nema opravdanja, ja ne znam. Nema opravdanja, pitaću. Jer on zna. A je li to kad mu kažete nije više da li znate, nego kao što znate, jesmo li mi automatski otišli jedan stepen u brzini gore? Znači, jeste, jer smo došli, znači, kao što znate, situacija je takva. Šta predlažete? On, ja mislim da zato i dolazi, on će reći šta predlaže. Ja sad ne mogu da kažem šta će to biti, jer nemam iluzije da američku politiku previše oblikuju pojedinci. Čak kakvi god bili. Znači, mi svi pamtimo Holbruka, ali Holbruk je bio američki visoki državni službenik. On je proveo politiku svoje vlade. To je isto radio i Kristofer u različitim fazama pregovaranja. Znači, Kristofer je bio vrlo konstruktivan u pripremi Daytona. U samom Daytonu i posle Daytona. Jer je imao takav zadatak. Dobro. E, a sad mi reci, jel mi možemo sad da naslutimo kakav sad zadatak ima? Pa ja mislim da će američka administracija, evo i ova je ona prošla, ona je pokazivala da je počelo da im se žuri. Znači, da oni vide da ovde produženje, sa njihove tačke gledišta, produženje krize ovde jača uticaj Rusije i Kine. Oni, znači Rusija i Kina, njih brinu više nego što misle o nama. Ne o nama, i o Prištini. I sad očigledno ti pokušaj da se nešto preskoči, na to je ličio Grenell. Znači, to hoće da se nekada bude kod Amerikanaca. Znači, imate njihov izraz razbij vaznu umjesto da nameštaš sveće. Kad razbiješ vaznu, onda više nema tog problema. Onda nema ni sveće. Tako da ja očekujem da će neki predlozi početi da se artikulišu. Da li će to za nas biti dobro? Jesu više se loših do sad desilo, da bi ja bio naivan, da kažem tu sad očekamo samo dobro. Ali u svakom slučaju, ja mislim da bi za nas bilo dobro da stvari počnu da se kreću, a ne da budu samo blokirane. Mi smo, sad svi koji slušaju nas, pogotovo oni koji su malo stariji, oni, kad im kažete Hill, oni odmah će reći šta će nam on, on je se zalagao da nas bombarduju 99. šta će nam sad neko takav. E sad, ako isključimo tu emociju i to zaista što je se desilo tada, Da li Hill može da doprinese nečem novom? Da li i sa ove prošle i 20 godina od tada i mnoge su se okolnosti promenile i ovde na globalnom nivou naročito? Tako je. Da li Hill može da donese sad nešto novo i šta bi to bilo novo? I kakav je on uopšte, je li on osoba s kojom se može pričati ili onako ultimativan? Vi ga najbolje poznajete. Bili ste i u Daytonu, bili ste i u Rambujeu i znate ga dobro. Kakav je on kao čovjek? Kristofer je čovjek s kim se može razgovarati. Znate, imate u
u diplomatiji ili buldožere kao Holbrook ili fine ljude kao Christopher, a jedan i drugi sprovode politiku svoje vlade. Znači, ja nikada to ne izgubimo iz vida. Ono što će ovde, ja mislim, moći da se očekuje da će biti malo sofisticiraniji predlozi. Znači, to liči na taj tim ili na Hillov rukopis, znači, koji sam ja. Znači, on je, mi smo bili na dve potpuno različite pozicije u Rambujevu, ali on se trudio da dođe do rešenja, naravno do ograničenja koje je dobio iz Vašingtona. To rešenje nije došlo jer je tamo došla Madeleine Albright da neposredno slomi te pregovore. Znači, tako da šta god Christopher tada mislio ili radio, došla je njegova šefovica da to neposredno razbije. Znači, tako da ja očekujem od njega predloge koji polaze od razumevanja naše pozicije, da mi priznanje Kosova u zamenu za Evropske unije i ovo uopšte ne diskutujemo. To očigledno ti pokušaji ne idu, pogotovo što i sama Evropska unija i sama sebi torpetovala brod, jer ta obećanje više ne liči, što kažu, ni na šta. Tako da ja očekujem neke predloge i kako to uvek ide, očekujem i pritiske. Jer te dve stvari idu zajedno, nažalost. Znači, kad je Amerika u pitanju. A može li taj pritisak ovoga puta biti nešto slabiji? Ako sad se osvrnemo na Hillovu izjavu kad je govorio o Kosovu i Metohiji 2019. i on je rekao da tada da nije protiv promene granica, ali uz oprez, i istakao da je korekcija granica važno pitanje koje ne može biti rešeno bez dobrog poznavanja situacije i sagledavanja kako bi na to reagovali građani. Pa evo, znači, to je dobra ilustracija kako Hill pristupa stvarima. Znači, tim u kome on radio, znate, taj tim je napravio granicu unutar Bosne. Podelio Bosnu. Znači, da li može? Pa naravno da može, evo, to živi 30 godina. Znači, taj tim je pregovarao sa Korejom, koja je toliko veliki neprijatelj. Sedeli su za stolom. Znači, tako ćemo i ovde imati. Ja mislim da je, što smo isto čuli na kraju Trumpove administracije, da Srbija nešto mora da dobije. Da ja očekujem da će neka ponuda te vrste da se pojavi. Da li će to biti dobro, vidjet ćemo, znači uvek sam oprezan, zato što je odnos šargarepe i štapa uvek problem. Koliko je šargarepa, koliko je štap. Jer može da bude i ovako i onako. Znači, sve smo to prošli. Ono što je mala kopča, to je na duži rok Americi ne odgovara dalja destabilizacija Balkana. Kad smo mi bili sami, to je bio samo odnos prema nama. A sad nismo sami, to je Rusija i Kina. I zato mislim da će oni pokušati nešto pragmatično da ponude. Uvek imate pitanje. A koji je opseg tog pragmatičnog? Šta tu može? Sve što su do sada nudili. Znači, mi smo imali razne pragmatične ponude. Može li se izvršiti veći pritisak da se konačno formira zajednica srpskih opština? Znači, prvo je pitanje šta je krajnji cilj. Onda šta su taktički potezi do toga? Ali evo, ako kažete da je krajnji cilj, što smo i razgovarali, da se smanji uticaj Rusije i Kine koji sve više jača, šta bi onda mogla Srbija, a rekli ste da bi trebalo nešto da dobije, šta bi onda mogla da dobije? Da li bi prvi i logičan korak bilo da se posle koliko već godina, 8 godina, koliko se ne formira zajedno? 2013. bilo, jeste, ne grešim. Znate, ono što je, ajde da kažem, zanatski, što se nije desilo na Kosovu, a konflikt se završio pre 20 godina, taj ratni konflikt. Kao što vidimo, suštinski konflikt se nije završio uopšte, jer ovo što se događa ovih dana, to samo pokazuje. Međutim, vi imate kad prekid vatre kao prvi korak posle konflikta, onda imate uspostavljanje privremenih institucija i onda imate mere za uspostavljanje međusobnog poverenja. Ta faza se na Kosovu još nije desila. Dok tu fazu nemamo odrađenu,
mi nećemo moći da razgovaramo. Jer ljudi da bi razgovarali moraju jedno drugima da veruju za glavu, pa za imovinu, pa za prava, pa za budućnost svoje dece. To su ta pitanja koja mi Hilu treba da postavimo čim dođe. I da kažemo, čekaj. Znači, nemate samo skok preko problema, nego imamo veliki problem. Hoćete li da se bavimo tim celim problemom? A vi možete, ako hoćete. Ako je to politika vaše vlade. Ako nije, i ako uvodimo samo u jednu tačku, jer ja sam rekao da smo imali više tih, ne znam, imali smo sporazum za Krajinu. Znači, on je bio tako džentlmenski ponuđen da se te snage u Krajini su se zvale Snage Ujedinjenih nacija za zaštitu Srba u Hrvatskoj. Pa smo videli da kad je Hrvatska ojačala, te snage su samo sklonjene i izvršen napad, desila se Oluja. A onda smo imali Bosnu, gde smo imali čitavo vreme negativan odnos prema Republici Srpskoj, a na kraju smo imali njeno prihvatanje unutar međunarodnog sporazuma i ona na toj rezoluciji posle Dejtona stoji. Ovde ja mislim da je kopča, jer moramo uvijek da nađemo neki kontakt zajedničkog interesa, koliko god bili sukobljeni. Znači, da bi završili sukob, mora da postoji neki zajednički interes. Naš zajednički interes, nas interes je mir i očuvanje Srba na Kosovu. Ako je njihov interes mir i jačanje njihovog uticaja, to je njihov interes, to mora da ima vezu sa očuvanjem mira i jačanjem pozicije Srba na Kosovu. Ako nema vezu, onda se ne razlikujemo do sadašnje situacije, kogod lično i personalno došao u Beograd. Da. A možemo li mi sad kada posmatramo i da onako se nadamo da uprostim stvari, da kažemo da već ima Amerika veliki upliv i uticaj na Kosovo, na Prištinu, sa Srbijom nije tako. Tako je. A tu je treba veća prisutnost. Da li time što je treba veća prisutnost može biti veća i ponuda nečemu što bi Srbija konačno trebala dobiti? Ja mislim da kad se ova situacija gleda iz Vašingtona, oni imaju sada potpuno nepredvidivog Kurtija. Oni su mislili napraviti... A može li Hilda zauzda Kurtija? Znači, teško, zato što je prethodne administracije su mnogo negativnog uložile u razvoj kosovskih vlasti. Znači, prvo su držale ljude koji su lično zločinci, koji su, znači, imali neposredne zločine, ličnost. Lično, znači, mene za to niko nije optužio, njih jeste. Evo, i sada im se sudi. Baš zbog toga, Amerika ih je držala 20 godina. Mislila je da će ih sada skloni sa haškim alatom, znači, isto kao što je sklonila nas. Pa će doći neki umereni, misleći na rugovinu strukturu u novom izdanju. Međutim, nisu primetili da je u međuvremenu izrastao Kurti, ne samo kao pojedinac, nego izašla je struktura koja ima koren u predrugovskom otporu na Kosovo i idejama za nezavisno Kosovo. Znači, da ne zaboravimo da Kurti je politički otac Adem Demaći, koji je ovde bio 18 godina u zatvoru, u to vreme. Adem Demaći se oslanjao na Envera Hođu. Tako da je to jedna druga borba za nezavisno Kosovo radikalnim merama, koja je bila u korenu imala još komunističke ideje i nije bila vezana za Ameriku, nego je bila vezana za radikalnu, ideologiziranu borbu za objedinjavanje Albanaca na Balkanu. Sa druge ideološke pozicije. Oni su ohrabrili to i zato je sad njima teško da Kurtijem upravljaju. Oni su ga jednom smenili, pa ga nisu promenili. Znači, mi sad imamo, to će biti jedan od prvih zadataka za Hila, da uspostavi predvidivost. Jer ono što je danas pozicija Srbije, mogu da je neki ne vole, ali ona je predvidiva. Znači, ono što je Srbija rekla i na tome stoji godinama unazad, sviđalo vam se, ne sviđalo, to je ta pozicija. Znači, oni moraju prvo da dovedu Prištinu u isti odnos i onda mora da počne da se nešto dešava pozitivno što vide ljudi, da tako kažem. Ne samo što se u nekoj sali događa u Briselu.
nego moraju ljudi da vide ozbiljan pomak u tom svakodnevnom životu. U svakodnevnom životu. Znači, taj strah za život i to da se svaki korak na severu Kosova koji ima administrativne karakteristike, kao to da li će neko da proveri kakva je uvozna dokumentacija za lekove u nekoj apoteci, otkud to mora da bude praćeno oklopnim vozilima. Onda čovjek onda zaključi obrnuto, apoteka je povod samo da dođe oklopno vozilo. I otkud je bojeva municija? Zašto su došli s bojevom municije? I drugo, asistencija policije kod nekog administrativnog, znači poznaje to i kod nas, ali to ne radi borbena policija. Da li bi ta akcija uspela, ne bi, pa čekajte, uradite prvo korektno. Pa onda da vidimo da li ima neki problem. A ne ovako... Da, probajte prvo, kako red nalaže, naravno, a onda ako ne prođe... I zato se prištinske vlasti kod Srba na Kosovu doživljavaju kao Rosu. Oni vide njih u kontaktu. I to u oraženom kontaktu. Tako da, evo, Hill ili neki drugi Hill u Beogradu će morati prvo sa tim da se suoči. A ono što sam rekao na početku... Naš ministar spoljnih poslova ili predsjednik kad razgovara s njim, reći mu, kao što znate, situacija je takva. Bili ste, videli ste, znate. To što je on bio tu i 98. i 9. To je američka politika. Platili smo mi nju, a ne Hila. Da. On je bio službenik unutar te politike, a za pregovore vi ne možete da birate pregovarača unutar druge strane. Jer pregovarali smo i s Tačijem. Da li smo morali? Morali smo. Zato što znači, država mora da se bori za mir alatom koji postoji. A diplomski alat je prvi i uvijek najbolji nego neki drugi ružni alati. Da. I evo ja ću sam za kraj, vi ste malo prepomenuli i kad sam vas pitao i rekli ste da je tu bio prisutan i Hill i Holbrook tih nesrećnih godina, rekli ste da je Holbrook bio buldožer i evo taj buldožer je Hilla opisao ovako, kao briljantnog, neustrašivog i polemički nastrojenog. Hill je u isto vreme bio smiren i strastven, što, samo da vidim, što u mnogome govori o njemu i što je unapredilo dodatno njegove ekstremno dobre pregovaračke veštine. Se vi slažete s ovom ocenom? Pa slažem se. Znači, s Hillom je moglo da se satima razgovara, recimo, u Rambujevu o formulacijama. Znači, o tome, znači, čak jednog momenta mi smo u Rambujevu došli između pregovarača do neke ideje kako da nađemo nešto što je malo približnije izlazu da ne bude rat. Znači, nešto što bi davalo neka prava Albancima drugačije vrste, ne samo malo više od samouprave, a malo manje od nezavisnosti. Hill je u tome učestvovao, međutim, presekao je State Department. Tako da, imaćemo čoveka za razgovor, a za rezultat. A vidjet ćemo gdje će nas razgovori odvesti. Tako je. Hvala vam što ste bili gost. Molim.